stvarno, baš mi se svidio film. Ja volim tu fudbalsku tematiku, sigurno. Sad sam se malo bolje upoznao sa karijerom Ramba Petkovića i stvarno, izuzetno je napravljen film i iz Brazila i ovdje iz Majdanpeka i Srbije i na Marakani njihovoj i našoj. Znači, baš dosta stvari smo mogli da vidimo i zadovoljan sam stvarno sa filmom. Pa nadam se da ću biti, još je rano pričati o tome, ali sad sam član Zvezde i vjerojatno ću to biti 9. augusta i na toj utakmici. Tako da ne bih mnogo pričao sad unapred, samo da je zdravlja i lako ćemo za taj 9. augusta.